Šta treba da piše u toj čitulji? Na primjer, Dušan Kovačević, Toronto, komunista, sirotinja, ne, šta bi ja sam sebi napisao za čitulju? Kao Havaji, kao Miami Beach. Ali ovo je noćna Kuba. Čekam da se uploaduje. Šta bi ja mogao? Šta, rođen 53. Zatvor, KP dom Sremska Mitrovica. Radio na Ko te tamo peva. Jelena Mesić ga odvela, otela od Bojane i dedinske generalske žene. Odvele ga u Njujork, pa ga izbacili iz Njujorka. I onda je on počeo sam, onako ko, ali još se aploduje, ima još, nema veze koliko se aploduje na YouTube-u, međutim ima veze, to ću da im snimim, ali će da me ukinu. Aleksandar gleda domaće životinje iz Afrike. A ovo je dobro, ovo je konji neki. Šta treba reći u pičku? Ja se ne vidim ovdje. Šta treba da piše u toj čitulji? Šta da kažem sebi u čitulji, naprimjer to na Kubi, kad smo i ona i ja trebali da se spalimo, i budete se vidio ono što zuje, ali nisu avioni, nisu ni kamioni. A kad smo trebali da se spalimo onako u vodu, nije bilo nikakve čitulje. A politika je poznata po čituljama, ali u politici su samo bili ljudi koji nisu stavljali selfie čitulju, zamisliš, ko ja. Nigde nikog. I opet skačem sa teme i kakvu sebi čitulju, naprimjer, šta, pošto to, osim mene, niko neće vidjeti tu čitulju, ja ću sam da je stavim kao sada, ovo je valjda druga ili treća čitulja. I uopšte to ime je čudno ovde, Englezi, Žanin, Vitorović, kad je umro, ona je njega stavila u Global Mail, jebate. A Global Mail košta jedno 25.000 dolara, ono najmanje. I ako prođe, pazi sad, svi oni kažu nešto, kaže šta znači tri prsta u Torontu i jedan u sredini. To znači iz Srbije.
Моја ќерка зна да е она мртва за мене одавно. Možda se tu vara. A Čitulja nije u vezi para. Nije u vezi šta si bio. Čitulja je kad neko ko te voleo želi da kaže ja da te voleo i da će te voleti i neka spremi sobu i pečenje i pihtije i ja kad dođem mi ćemo i dalje da sanjamo o Čitulji. E sad, Facebook i ti neki takvi vaša deca, unučići, Facebook je najveća Čitulja živih ljudi. Živi ljudi u Čitulji. Ja sam mislio da dok nisam otišao u vojsku, kad sam vidio Šiptari, bre, znaju, bre, da karaju. Kaže, ja karam da meni bude dobro. A kako je tebi, vi Srbi? E, viš, ovo sad votka radi svoje. A gubim živce, uploaduju namerno. Pazi, neki put snimim 4K, a onda iMovie nešto spusti, pa onda uploadujem na YouTube, oni spusti na 360. A šta mi se dopalo? Imao sam ono kad sam počeo snijem, Canon neku A210, ne znam, fotoaparat, ali snima i rezolucija je bila 360, ne znam, 260. I... Eto, 5 minuta i 7 sekundi, ja se kanim, evo sad ću da vam pokažem, dalje, Smirnov, bela tekućina, američki vlasnici, kao što su vlasnik filma Ko to tamo peva, je privatna svojina. Koliko je taj film za ovih 40 godina zaradio? Ja sam godinu dana dobio, ne znam, neku lovu, bio sam u Beogradu. Koliko je Šiki zaradio na Ko to tamo peva. Da ja ne jurcam tamo Maju iz Teksasa, da mi jurca Hollywood Reporter ili Kinoteku. Koliko je taj Dušan pisac, akademik, zaradio kad je ušao u bife ateljeja, ono svi pijani, a on kaže ja ću limunadu, usros. I sada on kaže da Šiki treba da bude čovek, da ova njegova ćerka treba, džez pevačica, bude čovek, da žena koja ima 2 telefona treba bude čovek, da, viši, još napravi mjuzikl sa, eto. Ajde, per muerto, per vivo.
Za mene jedino per morto i per vivo Che Guevara. A evo, cimerka mi je skočila sa 100. mesta na drugo mesto. Znaš. Skuvala je onaj neki kupus koji je crni i ispekla pljeskavicu od jagnjetine mešano sa kozom. Kaže, muška koza. Ja sam u horoskopu jarac, što je laž, mislim jesam. 11. januar 1953. u 1:11. Po noći carski rez, doktor Heinz. I onda poslije čujem, njegovi su ovi vlasnici tog nekog kečapa ovdje, pa su Jevreji to sve pokupili. Anyhow, zanima me, čitulja, šta bi vi stavili u svoju čitulju? Ko ima hrabrosti, ko ne pije, ko ne puši, ko radi, ko ima morgić, ko voli svoju ženu, ko voli svoju decu, neka mi napiše. A ovi svi drugi, ja ću za njih. A Nenada Stankovića, mislim, jadan čovjek, tako je probao u Beogradu da se gura i ovdje se gura. A mene gdje god bace, stranci vole, jebi ga. Živjela Srbija, živjela srpska svest u Torontu. Za Srbiju ja više ne brinem, Vučiću. Uhvatilo te nešto srpsko. I hvala Bogu da imaš muda, iako voliš košarku. Ovaj James i ovi tamo Jokići, oni se piče po mudima sada. NBA, živeli! Šta da kažem sebi u čitulji, naprimjer to na Kubi, kad smo Ivona i ja trebali da se spalimo, jebote, se vidio nešto. Zuje, ali nisu avioni, nisu ni kamioni. A kad smo trebali da se spalimo onako u vodu, nije bilo nikakve čitulje, jebote. A politika je poznata po čituljama, ali u politici su samo bili ljudi koji nisu stavljali selfi čitulju, zamisliš, ko ja. Nigde nikog. I opet skačem sa teme i kakvu sebi čitulju, naprimjer, šta, pošto to osim mene niko neće vidjeti tu čitulju, ja ću sam da je stavim kao sada, ovo je valjda druga ili treća čitulja. I uopšte to ime je čudno ovde, Englezi, Žanin Vitorović, kad je umro, ona je njega stavila u Global Mail, jebate. A Global Mail košta jedno 25.000 dolara, ono najmanje. I ako prođe, pazi sad, svi oni kažu nešto, kaže šta znači tri prsta u Torontu i jedan u sredini. To znači iz Srbije. Moja čerka zna da je ona mrtva za mene odavno.
Možda se tu vara. A čitulja nije u vezi para. Nije u vezi šta si bio. Čitulja je kad neko ko te voleo želi da kaže javno da te vole i da će te voleti i neka spremi sobu i pečenje i pihtije i ja kad dođem mi ćemo i dalje da sanjamo o čitulji. E sad Facebook i ti neki takvi vaša deca, unučići, Facebook je najveća čitulja živih ljudi. Živi ljudi u čitulji. Ja sam mislio da dok nisam otišao u vojsku, kad sam vidio Šiptari, bre, znaju, bre, da karaju. Kaže, ja karam da meni bude dobro. A kako je tebi, vi Srbi. E, viš, ovo sad votka radi svoje. A gubim živce, uploaduju namerno. Pazi, neki put snimim 4K, a onda iMovie nešto spusti, pa onda uploadujem na YouTube, oni spusti na 360. A šta mi se dopalo? Imao sam ono kad sam počeo snimam, Canon neku A210, ne znam, fotoaparat, ali snima i rezolucije je bila 360, ne znam, 260. I eto, 5 minuta i 7 sekundi, ja se kanim, evo sad ću da vam pokažem, dalje, Smirnov, bela tekućina, američki vlasnici, kao što su vlasnik filma Ko to tamo peva, je privatna svojina. Koliko je taj film za ovih 40 godina zaradio? Ja sam godinu dana dobio, ne znam, neku lovu, bio sam u Beogradu. Koliko je Šiki zaradio na Ko to tamo peva? Da ja ne jurcam tamo Maju iz Teksasa, da mi jurca Hollywood Reporter ili Kinoteku. Koliko je taj Dušan pisac, akademik, zaradio kad je ušao u bife ateljeja, ono svi pijani, a on kaže ja ću limunadu, usros. I sada on kaže da Šiki treba da bude čovek, da ova njegova čerka treba, džez pevačica, bude čovek, da žena koja ima 2 telefona treba bude čovek, da, viš, još napravi mjuziklu sa, eto. Ajde, per muerto, per vivo. Za mene jedino per muerto i per vivo Che Guevara. A evo, cimerka mi je skočila sa 100. mesta na 2. mesto. Skuvala je
onaj neki kupus koji je crni i ispekla pljeskavicu od jagnjetine mešano sa kozom. Kaže, muška koza. Ja sam u horoskopu jarac, što je laž, mislim jesam. 11. januar 1953. u 1:11. Po noći carski rez, doktor Heinz. I onda poslije čujem, njegovi su ovi vlasnici tog nekog kečapa ovdje, pa su Jevreji to sve pokupili. Anyhow, zanima me, čitulja, šta bi vi stavili u svoju čitulju? Ko ima hrabrosti, ko ne pije, ko ne puši, ko radi, ko ima morgić, ko voli svoju ženu, ko voli svoju decu, neka mi napiše. A ovi svi drugi, ja ću za njih. A Nenada Stankovića, mislim, jedan čovjek, tako je probao i u Beogradu da se gura i ovdje se gura, a mene gdje god bace, stranci vole, jebi ga. Živjela Srbija, živjela srpska svest u Torontu. Za Srbiju ja više ne brinem, Vučiću. Uhvatilo te nešto srpsko. I hvala Bogu da imaš muda, iako voliš košarku. Ovaj James i ovi tamo Jokići, oni se piče po mudima sada. NBA. Živeli. Oprao sam veš. I razgovarao sa Nikolom Kovačevićem. Evo, nije me zvao, ja sam ga zvao. Takvi su naši ljudi. I šta bi je sve ispričao, ja... Eto, znam čoveka, ne znam koliko. Pa toliko je on iskren sa tim što voli pare, voli samo za sebe, voli što je vaga, voli što je pravedan, isto kao moja ciberka. I rekao, šta bi u Beogradu i to putovanje, kurac palac, kaže, sreo Čukića u avionu i njegovu lezbaču. Pa rekao, ili je Čukić peder? Pa kaže, ja bio u prvoj klasi, a Čukić u ekonomi tamo gdje se nabijaju, a žena mu mršava, a Čukić malo bubnjar, ovaj, skenđo, bubnjar. Kaže, malo, o, i došla ova Poljakinja, kaže, gospodine Nikolaj, da li bi vi primili, a Nikolaj je rekao, samo kad završim moje predjelo, jebote, prva klasa ima predjelo, pa ne znam, pa kaže, nas pet bilo i pet stjuardesa Poljakinja, a kaže, osim jedne, sve druge su bile horni. Pa rekao, Nikola, imaš 99 godina, jebote, sin ti je kupio taj trip, nadao se da ćeš rikniš tamo negde kod Ivanjice da ti uzme taj stan, izgubio posao, sve, treba mu sad svaka kinta. Pa ti se vratio. Pa što je bilo u Beogradu? Madera nešto. Gledao Mariće, gledao Pink, gledao, kaže, i ove tvoje, moje, kao N1 i ne znam, gledao je, kaže on, sve.
I rekao, i šta je bilo? Pa kaže, proveo sam 45 dana ko na robiji. I to sve platio, nego mi je lakše, to mi je sin kupio za poklon, za rođendan. I onda kaže, kreza za dve nedelje u organizaciji neke velike svetske crnogorske firme, šalje Miška Krezu u starački dom negde u Beograd, kaže tamo, ono brdo tamo iznad Novog Beograda, Batajnica, nije Batajnica, Bežanijska kosa, kaže, tu ima starački dom, Kreza je rešio da prekine sve odnose, sve, sa njegovim prijateljima, pokojnim, živim, bogatim, siromašnim i rekao je Kanadi, fuck off, you cannot fuck me up anymore. Rekao, Nikola, čekaj vreme, mislim, šta li, prevedi mi na srpski. A Nikola mi kaže, e, ovog puta me Krezo zajeba. Rekao, kako to zajeba? Kaže, svi su hteli da idu u Srbiju, jebeš Kanadu, a Kreza kaže, ovde je bolje, bolji medical, bolnice, ovo ono. I sad se desi ovo čudo, svi koji su hteli da odu u Srbiju, ostali, a sad Kreza ide. I kaže mi Nikolaj, e, tu me zajeba. I, na primjer, koja bi bila čitulja za Krezu, Miška Krezu Arežina. Znam ga kao i Nikolu. Ja se sećam njega, jako živ. Avenue Road, York li živi. Šta da mu napišem u čitulju? I onda Nikola me oborio, kaže, sad će malo da odmori, viđa pecu picu, kaže, on još nije mator za penziju, a pokušao da izvrši samoubistvo. A ovaj Niški kaže, on ostaje u Kanadi i izdaće pecu picu ako ovaj ode u Zaječar. Kaže, ima sve podatke, sve živo, da je peca pica peder, da su ga na Kubi dva Hrvata karali u dupe dok je on lizao Kubanki neki 34 godine. Mislim, ona je grambaba na Kubi, lizu dupe i ovaj Hrvat mi kaže, toliko je dlakav na dupetu da nismo mogli da stignemo. Mali pimpec, to meni Nikola pita. Rekao, ajde da popim, hvala Bogu, evo, naučio sam se krstim i da ljubim vas. I te lepe priče. Nikolaj me nikada nije razočarao. I obećao mi je, kaže, kad mu operu Mercedes, on kupio neki ženski džip Mercedes, kad mu operu da mi ga provoze ovde po ovom kraju i da odemo kao na pivo. Rekao, no, ja u kafane ne idem. Hoću da me vozaš da vidimo koja će pička koju ja znam u ovom kraju da gleda na tebe, jel voziš tu ženski neki Mercedes, ima više pederi da te gledaju. I sad Nikola kaže, ja ću ospavam, pa u sedam nešto, ovo ono, ide u Kaliforniju. I pitam, jel znam ja šta je Kalifornija, jebate. Ovo je jazz stanica, toliko su annoying.
Tri pesme dnevno puste, što je stvarno džez. Ovo jedu govna i reklame. I onda žao mi je ti ljudi koji ne znaju što je džez. Kusta zna što je džez, a nije u to vreme znao ni engleski. I sad, kaže, ide u Kaliforniju, pa rekao, hoćeš, Nikola mene pita, hoćeš da pita Makedonca, ali pošto su mi zabranili, Miličko teo da me bije, onda ja teo da opičem Milička po mudima, a onda Nikola je vristo, nemoj samo po mudima. I mene Makedonac zabrani i zbog Miška Kreze. Jer su oni bili partneri tamo kad su imali Maderu na Danfortu. Rekao, Nikola, šta ima? Ti pitaj tog Makedonca, a Dragoslav, ne znam kako se zove. Pitaj. On mi je zabranio, ja sam dolazio drugi put kad sam došao. Njegova žena mi kaže, bolje da ti napravim ja lignje nego ta neka Nikolina dama. A pet piva, pa kaže da ti pokažem kuhinju i ono je spadne, ona bludi, ima velike sisa jeba. Klekne, kaže, Dušane, molim te, dozvoli mi da dokažem muž da si me jebe. Pa reku, ja onda dignem, okrenem, da održim reč. I to je bio jedan od najboljih, trajalo jedno 4 sekunde, ona je samo rekla, ha, ja sam rekla, ha. Ušli unutra, da platim, ona kaže, na pički. Prvi put sam čuo taj izraz, plaćeno je na pički. Eto, to reći Nikola Tome, da li je, da pita ženu ako mu ona već nije rekla. Jer taj, ti svi neki, ne znam koji su to ljudi, olako mrze, a ovaj neki kiseli krastavac tamo kod Pece Pice, hoće da se bije tuku i ovog Galanskog, u Delaveru se tukli, ne znam koji četnici, mlađi, stariji. I... Ljudi, bre, pričajte. Nikola mi se ispričao, ovo je tek jedan detalj. A hvala Krezo, i ja ti, evo, ja ću ja ti dan 10.000 dolara, sutra idem na Yorkville, za tvoje, da Miličku dam, da pokrije troškove iseljenja tvog bogatstva, duhovnog, fizičkog, životnog. I srećna ti smrt na Bežanijskoj kosi. Ja bi te poslao tamo i odakle si, ne, kako zove ono, Bosanska Krajina ili Vlahovo, nije Vlahovo. Moji su iz Bosanskog Petrovca, on je tu ispod Grmeča. Tamo bi te poslao ili... Ne znam, evo, ostavi mi tvoju čitulju, pa ću ja da kažem šta je tvoja čitulja. Ili bolje da svi zajedno počnemo. Za čitulju uzme vreme. Da, i sad me griže savest što sam na neki način insistirao da Nikola pita tog Makedonca, jesi pitao ženu kako se karala u tvojoj kuhinji sa lignjama, sa Dušanom, jer je ti nisi karao zadnjih 15 godina. I hteo bi da kažem Nikoli, Nikolaju, mom, eto, jedini, osto isti. Svi mi znamo šta nam se desi.
I ja kad uđem u Kaliforniju na Pejpu, kod tog Dragana, da, Makedonca, kad pogledam njegovu ženu, ona zna, ja znam, on zna. Ali čutim. Radojka je usavršila, čekaj da upravi malo, disko ovdje. Gore disko. Ja. Je usavršila nešto. Radojka je usavršila nešto što samo glupi ljudi mogu. I Radojka kao glupa je usavršila nešto u glavi što kad je mene vidjela prvi put, ona je sebe sljedeći 5 godina kažnjavala jer se desila ljubav, bre. Prvi put u životu, ne. Ona zamišlja, ona sad ima, ne znam još šta. I svi znamo. I sad, pre Čitulje, pre Špice, je li imamo nekom, kažem, evo ja kažem, Aleksandra me vidi kako priča sa Nikolom, ja se upišem, mislim, jedno, tri puta. Ba, duhovi čovjek, trudio se, ali je iskren, majko. Ja. I, je li imamo kome da nešto kažem? Ja, mislim, ja stvarno nemam problem sam sa sobom. Niti sa vama. Ali imam sećanje i vas, i nas, i sebe. Stvarno sam lutao po ovoj Americi, posebno ovdje u Torontu. Sam sa sobom. Pa me prijateljica izbaci iz stana posle 15 dana. Evo, ajde, ajde, ja. Ja ne znam. Kaže mi Aleksandar, nastavi, ti samo nastavi. A, na primjer, danas, ona je sela i kaže, pa meni su 2008. dali neku vakcinu protiv hepatitisa D. 2008. Ja sam ju upoznao 99. na demonstracijama protiv Kanade i bombardovanja Srba. Samo su Srbe bombardovali, zatrovali ove Šiptare i muslimane i sad ćemo da trulimo zajedno. I kaže, onda su mi dali, a vi što nisam znao, neke stvari gdje je ona mogla sama da ide kod tih lekara, ona se stvarno prepustila da je izučavaju. Tek kad je kljoknula to, kad je imala izliv krvi u mozgu ili naš zakrčenje nečega, kad su je hitno operisali, hvala Bogu, eto. Hvala Bogu našem. Eto, Toronto. Kad nije mogla, ja sam je vodio, a ona je sama išla. I onda su je dali tu neku drugu vakcinu. Za opet, navodno, neki hepatitis D, jer su je navodno rekli da ima hepatitis C. I ona je utvrdila da nema ni hepatitis C, nema nikakav, potpuno zdrava bijela do te vakcine.
E onda su krenuli hormoni tamo, vamo, nova, i ona je to pičila. I sad je zaključila da su njoj krkali to sve što krkaju vama sada. I... Ili ja imam mikrofon? Imam. I ona to meni priča. Ja se sad iznenadim, te detalje nisam znao. Znam, jedan put je ona popila sve i... Pre nego što je riknula, ja pijan, onako, slušam Billie Holiday, uvek sam nju slušao. I belo dugme sam voleo, ono, a zašto si me Bog da volela, to je za Jelenu Mesić. Sad je ono sve svakako. A mislim što je shvatilo. Tako da, lepo je biti čovek. A to, živi čovek. Evo, vidim koliko si ti živ, Dušane Kovačević, jebati pa smati.